Priče Solomonove 23, sedma priča. Kad sa vladarom sedaš da jedeš, pažljivo razmotri šta je pred tobom. Nož će staviti pod grlo svoje ako si jalov. Ne žudi za njegovim đakonijama, jer je to varljiva hrana. Osma priča. Ne napinji se da stekneš bogatstvo i svoje se pameti prođe. Pustiš li na njega oči svoje, gle njega nema, jer je sebi načinilo krijeva poput orla, što se vine u nebesa. Deveta priča. Ne jedi hranu samoživca. Ne poželi đakonije njegove, jer kako se on u sebi preračunava, baš je takav kada ti kaže, jedi i pi, a srce mu nije s tobom. Izbljuvat ćeš zalogaj koji si pojeo, proćerdaćeš sve ljubazne reči svoje. Deseta priča, ne govori ušima bezumnog, jer će prezreti poruku tvojih reči. Jedanaesta priča, ne pomiči drevni međaš, ne zalazi u njive siročani. Jer je jak njihov otkupitelj, odbranit će njihov slučaj od tebe. 12. priča, srce svoje predaje opomeni, svoje uši poučnim rečima. 13. priča, ne uskraćuj kaznu detetu, jer neće da umre ako ga i udariš šibom. Tuci ga šibom i dušu mu od sveta mrtvih spasi. 14. priča, o moj sine, ako ti je srce mudro i moje se srce raduje, raduje se nutrina moja, kad ti usne čestito govore. 15. priča, nek ti srce grešnicima ne zavidi, u bogobojaznosti ti povazdan budi. Nema sumnje, budućnost postoji, tvoja nada neće propasti. 16. priča, sine moj, poslušaj i mudar budi, svoje srce ti na put usmeri. Ne druži se sa onima što se vinom upijaju, sa onima koji žderu meso. Jer osiromašit će i pijanica i izelica, mamurluk će ih obući u dronjke. 17. priča, slušaj oca svoga što te je rodio, majku svoju ne preziri ni kada ostari, istinu kupuj i ne prodaji mudrost, prekori pouku. Jako se raduje otac pravednog sina, koji je rodio mudrog sina uživa u njemu. Neka se raduju i otac tvoj i majka tvoja, neka se veseli ona koja te je rodila. 18. priča, srce mi svoje daj, sine moj, i neka ti oči počivaju na putevima mojim, jer bludnica je duboka jama, tuđinka je uzano ždrelo. Ona je ko lopov što vreba i spotaje i među muškarcima umnožava neverne. 19. priča. Ko to kuka, ko to ječi, ko se svađa, ko to prigovara, ko ima rane bezrazložne i kome su zakrvavljene oči. Onima što se izležavaju kraj vina, onima što idu da probaju vino izmešano. Ne gledaj vino dok se rumeni, dok se svetuca u čaši, dok lagano klizi, kao zmija na kraju ujeda, kao trovnica ubada. Čudne će prizore da vide oči tvoje i srce govorit će ludorije. Bićeš kao onaj što leži usred mora, kao onaj što leži na vrh jarbola. I reći ćeš, udarili su me, a bolesta nisam. Tukli su me, osetio nisam. Kada ću se probuditi da ponovo potražim piće?